Već dugi niz godina imamo priliku da na sajmu knjiga posetimo štand manastira Svete Elisavete iz Minska. Kao što smo već mogli da vidimo na ovom video snimku, to je samo jedan segment onoga čime se oni bave. Danas je sa nama u studiju sestra monahinja Mati Magdalina iz manastira Svete Elisavete. Mati, pomaže Bog i hvala što govorite za Hram televiziju. Bog pomogao, hvala na pozivu. Sajam knjiga je završen u nedelju. Koji je ovo već sajam po redu da ste u Srbiji i kakvi su vam utisci? Prelepe su utiske i uvek nam je žao da se toliko brzo završava sajam, ako i traje ukupno 9 dana. Prvi put smo došli na sajam da učestvujemo 2009. godine, znači ove godine je 15 godina kako smo tu i uvek se sa velikom radošću dođemo i pripremamo se i osjećamo veliku blagodat Božju. Znači da to je ta radost od susreta zajedničkog. Znači tu uvek se susretno ljudi koji imaju neki taj u životu zajednički cilj. Znači da vole da čitaju knjige, da traže nešto, neku duhovnost, da neke vrline u svom životu, tako da bude uvek prelepa atmosfera i to se osjeća. Ja kad sam došla prvi put ovako kao posjetilac 2008. godine sajam, tako sam odlučila da moramo da budemo sljedeće godine, osjetila sam blagoslov Boži, veliku radost. I posebno kad sam vidjela da ima takožde druge crkvene štandove, znači koje izlagaju i svoje knjige i druge proizvode i tako. Šta ljudi najviše kupuju? Šta traže najviše ljudi na sajmu od vas? Tu je dakle i keramika, i ikone, i briljanice, i kozmetika od prirodnog bilja. Što interesantnog? Da, znači, naravno, svi koji dođu traže se knjige. Mi imamo izdavačku kuću kod nas u manastiru, znači izdavačku delatnost. Izdajemo knjige na crkveno-slovenskom, bogoslužebne, a takožde za decu. I naravno, knjige koje su urađene od propovedi besede našeg duhovnog oca Andreja Lemešonka. No, osim toga, naravno, izlagamo našu ostalu, na ostale proizvode, keramiku, ikone, brojanice, lekovite proizvode, šivene, znači naše odežde, da, za sveštenike i bogosluževne stvari. I kako da proizvod bude uspešan? Kako da proizvodnja bude uspešna? Mnogi se bave trgovinom, mnogi se trude oko nekih svojih poslova, ali nemaju neki uspeh, nemaju čak ni osjećaj zadovoljstva, a zadobiju novac, ali ne nađu zadovoljstvo. Šta je tajna tog uspešnog rada? Da li je to ta molitva, da li je to ta žrtva, da li je to vreme koje ste odvojili? Kako to u manastiru izgleda? Ja mislim da uvek šta god ne radiš u životu, moraš da radiš sa ljubavlju. Znači, potpuno celu i isto i dušu da uložiš u to. Naravno, to je naporno, no to se oseti, znači, drugi ljudi to osete. Znači, da je izrađena sa molitvom i tako da lepota, ona će spasiti mir i ona preobražava duše drugih ljudi. Tako. Dakle, moramo da opažamo lepotu, da se bavimo lepotom i u nama samima. Svaki čovjek ima u sebi tu lepotu. Manastir Svete Elisavete je centar lepote. Tako ćemo reći, centar ljubavi. Imate oko 140 sestara u manastiru, što je zaista fascinantan broj za današnje vreme. Kažite nam o manastiru i možda o kratak jedan istorijat ili uopšte uvod, znamo da je posvećen Svetoj Elisaveti. Da, znači naš manastir ove godine isto obeležavamo 25 godišnjicu postojanja našeg manastira. 1999. godine se osnovao. Pošto naš duhovnik, otac Andrej, služio je u
jednej iz głównych crkve u Minsku i mi smo se kao sestre, znači parohijanka, okupili oko njega. On je nas ispovedao i hteli smo neki, znate, da radimo zajednički nešto, da radimo, znači da pomognemo drugima, da učestvujemo u nekom životu drugih ljudi. I bio je takav blagoslov da nekoliko sestara je radilo u bolnici, znači psihijatrijskoj bolnici, jedne iz najvećih u Europi. Znači naš manastir se čak nalazi na teritoriji bolnice i otac je to prihvatio da mi dođemo do tih ljudi, da služimo moleben, da se ti ljudi isto krštavaju, ispoveduju, pričeštuju se. I tad direktor bolnice je dao, znači rekao je da se izgradi crkva. Naravno nismo imali sredstva za to, no bio je blagoslov Boži, znači mitropolit Filaret tadašnji je dao blagoslov i starec Nikolaj Gurjanov dao je isto i prvi prilog i da, mislim i tako se sve počelo. I otac je rekao da moramo nešto da radimo svojim rukama da bi skupio se i novac, a bilo je dosta ljudi koji su bili umetnici, znači tu čeda duhovne otca Andreja. Neko, znači, je mogao da slika ikone, neko je mogao da šije, pravi keramiku. Tako da u prostorijama bolnice se počeli prve radionice. Tako, to osjećamo kao blagoslov Boži. Znači, ti ljudi koji su u ovoj bolnici, njihovo stradanje nekako je tako... Vidi se da to je taj blagoslov Boži, da tu bude i molitva neprestanna i manastir. Pošto uvek, znači, manastir se gradi na nekom izobranom Bogom mestu. Znači, niko nije planirao, samo tako je ispalo. I naravno se skupilo sestrinstvo brzo, mislim, za 25 godina 140 sestara, tako da... Hvala Bogu. Koliko ste vi imali godina kada ste otišli u manastir? Imala sam 24 godine. A rođeni ste u Poljskoj, ako sam dobro razumela. Jeste, istočni deo Poljske, Białystok. Upisala sam 98. godine, znači, fakultet u Minsku, inostrane jezike, i osjetila sam da to je neko mesto, znači, pošto mi smo poreklom Belorusi, znači pravoslavni koji žive u Poljskoj istočni deo, znači mi se osjećamo kao Belorusi, tako da kad sam došla u Belorusiju osjetila sam da to je moja kuća. I kažete nam, mati, da li vam je bilo teško da ostavite ovaj svet? Pošto, da kažem, malo je neobično da jedna mlada, uspešna devojka ostavi ovaj svet i ode u manastir. To je u očima ovoga sveta čudno. Najglavnije da se osjetite poziv Boži. Ja sam se molila Bogu da Gospod meni ukaže put kojim da idem. Naravno sam htela u manastir. Osjećala sam tu blagodat Božju, poziv, no htjela sam da Gospod nekako meni pokaže, znači preko duhovnog otca. Da. I on je godinu dana neprestano je govorio da je moj put u manastir. Ja sam da to prihvatila. I onda niste imali tu dilemu. Nisam. A ono što je još interesantno, 140 monahinja. Ženski karakteri znaju da budu nezgodni. Vrlo je interesantno da čujemo i kako u manastiru se rješavaju konflikti, sukobi. Mi živimo u svetu, nemilosrdnom svetu, gde svako hoće da dominira, da hoće da bude prvi, hoće da bude glavni. Kako se u manastiru to rješava ako neko izazove neki konflikt ili sukob? Ja mislim da Gospod sve upravlja. Znate, gubi se blagodat Božja ako si u nekom sugobu. Tako da sve Gospod, nekako ne možeš drugačije, samo
da se trudiš, da oprostiš i da nešto, tako da naravno mi se susretnemo, imamo zajedničke sastanke, pa rešavamo neke te zajedničke probleme sa našim ocem duhovnim, sa mati i našim ocem. To je najglavnije, da imamo ljubav između sebe. Tako ispunimo, da, zakon Hristov. Da. A od molitve se umnožava ljubav, govorili su sveti oci. Koliko ta molitva i ta bogosluženje utječu na razvijanje ljubavi u čoveku? Da, ja mislim da i liturgija i to što pristupamo i k tajnstvu pričešta, znači sam Gospod menja njegovo telo i krv, menja nas, našu neku grehovnu prirodu. Preobražava se, da. Da, jeste. I naravno moramo svaki put da se i trudimo na tome, da pamtimo, da ne zaboravljamo o tome, da se trudimo da ne povredimo drugog čovjeka. Samo da uvek da se sećamo toga. Ako sagrešimo, odmah da ispravimo pregrešenje, odmah nekako da tražimo oproštaj. Da postavljamo nove početke svakog dana. I koja ste poslušanja sve obavljali u manastiru? Da li je bilo nešto vam nije bilo baš jednostavno da prihvatite? To isto... Da. Ja sam uvek htjela, znači još kad sam upisala fakultet u Minsku, znači uvek sam htjela da budem ikonopisec. Da. No, moja mama je nastala, rekla je da završim da neku ozbiljnu, pa uvek školu, da fakultet, pa uvek mogu da ikonopišem, tako da to nekako je ispalo da sam mogla da isto i da budem u Minsku. I tako Gospod sve ispunjava, znate, ja sam to videla, znači da kad sam studirala, znači mogla sam da učestvujem u ikonopisač. Jeste, dolazila sam u ikonopisačku radionicu i posle isto u manastiru, pošto imamo ikonopisačku radionicu, znači ja sam prvo 2 godine slikala ikone. No naravno posle Gospod je tako upravio da dobila sam blagoslov da idem na put, da to što mi izradimo, naravno mora neko da promoviše. Jeste. Tako da ja blagodarim Boga da mogu da dolazim u Srbiju i da se upoznam sa divnim ljudima. I, da. Nismo spomenuli svetu Elisavetu. Ona je zaštitnica vašeg manastira. Svi smo negdje čuli za svetu Elisavetu, mučenicu. Kažete nam i o njoj neku reč. Šta je nju najviše ovako krasilo? Ovaj godine, znači 1. novembra u petak se obeležava 160 godine od rođenja svete knjeginje Elisavete. Mi isto obeležavamo taj događaj kod nas u manastiru. Naše sestre su izabrali nju kao našu pokroviteljnicu. Pročitali smo znači knjigu o njenom životu, kakva je bila posobna ličnost. Znači ona je bila jedna iz najlepših žena tad u Evropi. I rodila se u Nemačkoj, bila je protestantkinja. Njena rođena sestra je Aleksandra, znači njih dve, carica Aleksandra, da, i Jelisaveta, one udali su se u Rusiju, primili su pravoslavje. I znači primili su i naravno taj mučeničku smrt. Carska porodica i prvo knez Sergije, znači suprug knjeginje Elisaveta, bio je ubit. I posle toga knjeginje Elisaveta je odlučila da služi drugim ljudima, znači da svoj život posveti tad
nezbrinutej deci, izgradila je dosta bolnice, osnovala je Marto-Marinsku obitel, znači u kojoj dan danas se pomaže drugim ljudima. I pošto naš manastir se isto nalazi u gradu Minsku, i tako da otac je isto naš video da mi moramo isto da služimo ljudima, i ona je kao da se ugledamo baš na svetu Jelisavete, da ona bude naš primjer. Tako. Ali mati, kažite nam, pošto se Sveta Elisaveta bavila milosrđem, i to ne samo u tim fizičkim dobrim delima, nego u duhovnoj pomoći bližnjem. Svi mi imamo negdje nekog u svojoj sredini životnoj koje je negdje, da kažem, problematičan. Pa svako i od nas, od sebe kad krene, ima neku svoju zavisnost, neku svoju strast. Kako pomoći kao hrišćanin nekom koji strada od neke takve strasti, zavisnosti? Pošto sam vidjela da manastir baš na tome je akcenat. Recimo i duševni bolesnici, to je jako, jako teško. Kako pomoći? Dosta ljudi dolazi kod nas da traže pomoć. Ima, naravno, dosta ljudi ima taj problem kod nas i sa alkoholom, sa drogom, i naš otac nije znao kako da pomogne. Uvek se molio Bogu na koji način da se pomogne, pošto oni nemaju i smeštaj. I hvala Bogu, znači, dobili smo zemljište, znači, za naše ovako, gdje su smešteni, znači u jednom selu su smeštene 50 žena sa takvim problemima. Aha. I rade one, znači imaju tamo i radionice, izgrađena je crkva posvećena Svetom Sergiju Radonjiškom, tu su i monahinje uz njih. Naš otac, znači, dada ulazi da vrši i ispovest, liturgiju, moleban, imaju životinje, bašte, i nekih 30 km od manastira ima isto jedno selo gdje su smešne oko 200 muškaraca, i isto oni se bave raznim radovima, čak ove ikone koje ovdje vidite, znači da, to je isto njihov rad. A na teritoriji manastira, znači, isto pomažemo ljudima koji su bili neko vreme u psihijatrijskoj bolnici, i posle kad izađu, oni isto nemaju gde da se zaposle, da neko njih prime, da na posao, tako da isto imamo tu radionicu za njih, za te ljudi. Taj krst je isto, znači, izrađen njihovim rukama. Naravno, oni zajedno rade sa našim sestrama. Dakle, radi molitva, mogu da istele ljudsku dušu. Jeste. Da je preobrazena bolje. Jeste, tako da čovjek mora i nešto da radi, da nešto stvara. I tad se, znate, preobražava, da imenja se na bolje. Ima dosta slučajeva koji su stali sad na pravi put. Ali topla reč. Jeste, mi smo nekako danas u svetu bar postali dosta zatvoreni. Teško se iskazuje ljubav. Negde je krijemo, nećemo da izrazimo tu ljubav. Ali mislim da bi reč mogla i drugog našeg da preobrazi. Da. Zatvaramo srca pred drugima. Da li je to problem nekog današnjeg vremena, s obzirom da vam dolaze mnogi koji su usamljeni, koji se ne osjećaju voljeno, ne prihvaćeno? Opet crkva je ta koja prihvati svakog čovjeka, Bog, to je. Da. Čovjek, mislim, uvek traže pomoć Božju, znači, u crkvi i kroz nas. Da. Tako da mi budemo nekako taj, da kroz nas Gospod pomaže drugima, znači da ne budemo nekom preprekom mi. Jeste, da. A Sveta Elisaveta, ona je upravo govorila o toj ljubavi i pisala. I kada kažemo o Svetoj Elisaveti, postoje ti njeni zapisi. Koja je njena misao, neka njena pouka vam dolazi prva na um kada govorimo o njenoj ličnosti? Da, to što ste rekli, da. Sad je na sajmu knjiga bila prilika da se, bila je korpa i mogla da se zvuče pouka
Sreteli savete. Da, znači da si sretan tad kad možeš da daješ sreću drugima. Znači sreća nije u tome da imaš neko, ne znam, nije bogatstvo, a sreća je u tome da obraduješ drugog čoveka. Da, tako da za sreću baš malo treba. Da. Da. Prelepo. Znači, manastir ima tu milosrdnu, da kažem, veoma važnu crtu, taj milosrdni rad, ali ono što je mene posebno zadivilo, tu su i druge delatnosti. Spomenuli smo, naravno, ikonopisačku, radionice razno razne, ali tu je i spot, videoprodukcija, spotovi manastirski, studio, pa onda imaju intervjui sa sestrama, dakle, cela jedna oblast medijskog delovanja. Da, trudimo se na tome da, pošto sad više, kako smo rekli, da sajam knjiga je bio, da, ja sam se obradovala da toliko je posećajem sajam knjiga kod vas, znači mislim da ste isto jedan, da, iz najboljih čitanjih uopšte naroda u Europi. Da, tako. I no, nažalost sad je internet ušao u nas život i moramo da prikazujemo naš i crkveni život i naše predavanje, naravno kroz ove savremene tehnologije. Da, tehnologije, da. Tako. Da, da se misionari. Jeste. Jeste. I lepo je što i monasi govore o svom životu, o svom preobražaju, jer danas postoje podeljena mišljenja, postoje monasi, monahinje koji su veoma isključivi, neće da govore pred kamerama, smatraju da im tu nije mesto, ali vaš manastir je nešto drugačije, bar ono što sam mogla da vidim. Da, mislim da i ti može da se nekako pomogne drugim ljudima nešto i da tako da, zašto da ne, da budemo iskreni. Da. I... Mati, ja predlažem da napravimo jednu malu muzičku pauzu, da poslušamo jednu pesmu iz vašeg manastira, pa da onda nastavimo razgovor. Hvala. Thank you.
smo da vidimo pesmu Hora sestara Manastira Svete Elisavete iz Minska. Nastavljamo razgovor sa sestrom Magdalinom iz ove svetinje. Mati, tu je i horsko pojanje, dakle horska aktivnost manastira. Pored svega, jeste, najveća lepota je muzika. Hvala vam puno. Imamo nekoliko horova monaški, gdje pevaju sestre, bratski hor, pošto osim sestara imamo još bratju i deči, i pevaju isto parohijanje. Pošto imamo svakodnevnu liturgiju i čak po nekoliko liturgija u raznim crkvama, tako da moramo da imamo nekoliko horova da bi bilo lakše. A deca, rad sa decom, to je isto nešto posebno. Jeste. Kako mlade privući crkvi danas, Bogu i veri? Mladi su danas, omladina je, da kažem, negde razapeta. Svašta nešto se nudi. Kako biti dobar tu učitelj? Da, ja mislim da isto ta delatnost, znači to što imamo inače kod nas pri manastiru osnovnu školu, oko 200 dece, znači tu je. Pri manastiru, baš. Jeste, pri manastiru. I deca ta isto učestvuju, znači u raznim delatnostima, znači peva u horu, pozorište, radionicama, znači mislim da kroz rad. Da. A sestre i rade sa decom? Jeste. I koliko su često časovi? Znači imamo osnovnu školu, znači to su predmete svaki dan. Dobro. I takož da u nedelu, znači nedeljna škola. Jeste, da. A odrasli? Odrasli... Besede? Da, znači imamo utorak beseda sa našim otcem Andrejem. Tu dosta ljudi dolazi iz grada da čuje reč. I imamo, da, znači sastanke nedelom sa sestrama Milosrđa i sa našim sestrama. I da, i svaki dan, naravno, liturgija. Tako da dosta... Svakog dana je liturgija. Valo bi da čujemo i kako izgleda jedan monaški dan. Kako izgleda? Kad ustajete, kad ležete, da li imate odmor? Da li uopšte vi odmarate? Moramo da se odmaramo. Da. 15 do 6 počinje se molitva, polunočnica. 15 do 7 časove, u 7 sati je liturgija. Traje do 9 sati, znači svakodnevno. A, i svi su prisutni na liturgiji? Da, ponekad da, ponekad ne, ako su neke obaveze. Da. I posle, naravno, da, doručak i svaka sestra ima određeno poslušanje u manastiru, pošto imamo 40 radionica, tako da sestre su tu u raznim. Jeste. I da, tako i večernja služba, znači počinje se u 6 sati. Tak isto svaki dan traje do 8 do 9 uveče. Nedelom imamo nekoliko liturgije, pošto dosta ljudi dolazi, tako da se rasporede da nekoliko, znači crkva imamo, znači 3 liturgije u nedelu u raznim hramovima. U različitim terminima. Dakle, jedan dan je ispunjen. Jeste. Nekome možda monaški život djeluje čudan i dosadan, ali zapravo je vrlo, vrlo ispunjen i imate brojne aktivnosti. Tu su i gosti, verovatno, koji pomažu, dolaze. A i pitam se kako izgleda manastirska kuhinja. 140 sestara plus drugi ljudi. Ko vodi kuhinju? Ja sam i vidjela na YouTube kanalu da postoji čak emisija Manastirski kuvar ili tako nešto. Jeste. Da, naša sestre, nekoliko sestara, mislim, to je najteže poslušanje biti na kuhinji, pošto ima nas dosta gostiju plus ljudi koji dođu. Da. Tako da moramo, naravno, i da zapošljavamo još ljudi iz grada. Pomognu nam da na kuhinji i tako. I da li za manastirske recepte tajna tog uspeha isto molitva kad se kuva i kad se radi? Jeste. Znači za jeste. Sve? Da.
I šta biste vi mogli da savjetujete današnjem čovjeku, današnjim ljudima, kako da nađu mir? Svi su u obavezama, problemima, da li nekim svojim iskušenjima, bolestima, stradanjima ovoga veka. Kako čovjek da se smiri? Znate, ja mislim da nekako da bogodarima Boga za sve što imamo sad. Mislim da gubimo mir kad smo neblagodarni. Ja mislim da kad se setiš, znači da si zdrav, da možeš da radiš, da možeš da hodaš, to je najglavnije. I sve ostalo dođe, znači da blagodarimo Boga na tome što imamo, znači i na svojim bližnjima koji su okrug nas, pošto, tako da, mislim, brzo i prolazi vreme i baš je teško, znate, da smo proživjeli život i da nismo bili blagodarni Bogu. Da, to bi bilo tužno. Mm-hmm. Da. Pa šta ljudi dogovore? Da kratke molitve izgovaraju ljudi koji žure, koji sad, evo, recimo, gledaju ovu emisiju, pa idu sad na posao ili idu u neke svoje zadatke radne ili porodične. Da li da izgovaraju kratku molitvu? Šta je vaše iskustvo? Znači, kakva bi to bila molitva? Isusova molitva. Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj mi grešnika. Ja sam primetila da uvek imate brojanice, da na ruke, da se iskoristi ta brojanica. Da to nije ukrasa. Jeste, da. Tako, da se čita molitva Isusova. To je kratka, lagana molitva i tako da uvek, mislim, možemo da čitamo. Da, slava ti Bože ili presveta Bogorodice Spasene, da se tako nešto mogu da izgovaraju. Jeste, da, mislim da i molitva to je isto i naš život, kad smo mi i blagodarni i srećni i ljubazni prema drugima. To je isto, da. Da, ja sam primetila na sajmu knjiga da ste vi okruženi bili sa mnogo ljudi. Svi su tamo bili, pošto štand zaista bio veliki, svi su dolazili kod vas, ali vi ste vrlo bili nekako i lepo raspoloženi, vrlo ste bili mirni, sabrani, imali ste vremena i za kameru, što je meni bilo baš onako fascinantno u toj gužvi, nema vazduha, da ste zračili mirom i ljubavlju. I to postići negde, to je, ja mislim, danas zaista retko, ali vredno. Hvala. Da. Nije to tako, ja to drugačije preživljavam. No mislim da Gospod pokrije neke mane. Tako da. Da. Mm-hmm. Ali da se oslanjamo na Boga. Jeste. Koliko je to važno da imamo na umu u našem životu, da se oslanjamo na Boga u svim situacijama. Da. I kad je vama, recimo, su bile neke situacije, koliko, ovako, vera je bila ključna. Vera i poverenje. Koliko je to važno da imamo? Da. Mislim da prolazi vreme i nekako, znači, taj imaš neko iskustvo u duhovnom životu, znači da ponavljaš neke prethodne greške, znači koji su bili pre, pa sad malo da se učimo. Da. Iz početka. Jeste. Da. Mm-hmm. Mati, zaista vam hvala, ovaj razgovor mi je nekako baš prijao srcu i žao mi što moramo da ga završimo. I za kraj bih vas pitala još jedno pitanje, još jednu poruku da uputite našim gledaocima. Zašto je važno da svakog dana postavljaju nove početke? Da se svakog dana svi mi preobražavamo? Koliko je to bitno? Da svakog dana kažemo sad ću biti bolji. Da. Sa više ljubavi, sa više trpljenja. Jeste. S Božoj pomoću gdje se trudimo na tome da budemo bolji. Tako kako i patrijarh Pavle je rekao, budimo ljudi. Tako? Da, mm-hmm. Nikada ne ljudi. Jeste. Nikad ne ljudi. Da, i nikad ništa nije izgubljeno i uvek čovjek može da se menja. Da. Jeste. Mati, zaista vam hvala od srca. Hvala. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama i pomenite ekipu Hram televizije u vašem manastiru, u vašim molitvama i radujemo se zaista kad god dođete u Srbiju, bit ćete naši dragi gosti. Hvala vam puno. Da, hvala. Sretan rad, blagoslov Boži. Hvala puno na tome što radite. Da. Pratite li Hram televiziju u Belorusiji? Jeste. Pratite naš rad? Jeste. Šta vam se najviše sviđa? Da li su to razgovori? Jeste. Pa, Vrlinoslov, tako. Vrlinoslov, jeste. Da, kolega Slobodan Stojković. Da.
Hvala još jednom što ste govorili za Hram televiziju i puno uspeha i vama želim u vašem monaškom putu i svakom drugom poslu. Hvala i vama, sve najbolje.